stojim za sobom. Hitno žurim. Aj, oj, prate moj se, znači. Izvolite, kafica. Krcima ostaju zidovi. Bićete šokirani. I ljudi, u stanu smo. Badi. Ljudi, ušao je u torbu i neće da izađe. Ne da nam da se pakujemo. Zapira da je to korpa za njega. Aha. Već idemo da neke stvari nosimo u novi stan, tako da selidba lagano kreće. Ljudi moji, znači, ovaj lift mali, lijepi, mama, jel možeš? Pomagaj. Što se vrata loše, ne može da se otvore lepo, ljudi, nego mora da se gori, joj. Prva tura. Smo donele, sad vadimo, praznimo torbe, da ih vratimo, da možemo da idemo po ostale stvari. Evo, probamo zavesu koju smo imale. Ali za početak, samo da vidim kako izgleda. Tamo. Šta? Ovo razmak, razmak ovaj. Čekaj da vidim. Jes, malo više trebaš da izvučeš. Da izvučeš malo? Da. Tako? Tako. Pa, rekao, samo da vidimo malo, sve će lepše izgledati kad imaju zavese. I ovu dekoraciju smo neku već iznele. Aman, ali odmah je lepše na kameri i onako, ali uživo, što je svetlo kontra, pa se ne vidi. Možemo da stavimo i drapera pored. Može. Ove crne drapere ćemo da stavimo na onaj drugi prozor. A samo da vidimo kako bi izgledalo jer ćemo i ovdje da kupimo. Pa da. Pa ćemo ovdje. Ne, mislila sam tu možda da kupimo neku svetliju zavesu. Pa da bude beš nešto. A, pa dobro, da. Pa ćemo vidjeti. Vidjet ćemo. Vidjet. Kako su grupu ovdje stavili ovu garniž. Mislim, skroz neravno, ovdje se jedna završava, vidite prozor, onda je užas, ali dobro. No, ovo preko da samo mora da se skrati, kako čudno kad je dan, baš su providne nekako. Vidite, ali ovdje kako ćemo ovdje, ja ne znam. Sve, tamo u sobi. Jel se providi sad preko dana, idi vidi. Koja? A, ovdje? Ne, zato što drugi materijal ne toliko nije strašan. Kako je mama pametnija, ne bi nije iskapirala da može ovako da se uradi. Može, ali posle kad se skuplje ne može, mislim glupo, ali može da se namesti, da se ne vidio. Dobro, sad kao i liči na nešto, mislim, neće to tako biti, samo smo za privremeno stavili da ne moraju baš komšije da nam gledaju. Ne znam gdje ovaj drške da stavi. Što je to? A što? Ljudi, pogledajte. Ovdje u ovoj sobi je sve spremno, osim tamo kompjutere, to moramo da spakujemo i ove kutije ovdje. Sve stigne kamion koji smo iznajmili, kako se kaže. Da. Za selidbu. Tako je, pa treba da sve bude spremno i ovdje. Ne znam iz koliko tura će sve ovo morati, jer u suštini evo i ovdje sve spremno. Evo ljudi, samo nam pokažem. Ostalo je samo još ovo, ali sve je prazno, ljudi moji. Beba! Beba naša! Bićete šokirani! Pogledajte, vidim. Ne vidim se dnevna. Dnevna soba ne postoji. Mi smo bukvalno odjednom sve stvari preneli. Pogledajte. Alo, danas smo kupili ovaj stočić, mama i ja. Kako se uklopila, tačno da stano gledalo. Ne znam koliko teško. Da vidim. Pod mož. Mislim, radna akcija na sve strane, Anđela zadužena za kupatilo. Ja ljudi sad krećem da napadnem cijelo kupatilo jer njega nismo ribali prije useljenja. Tako da. Ćemo sad da ga... Izvini. Sad ćemo da ga ribamo, inače malo sam bolestno. Ja smo već odavno napale kuhinju i posle idemo na sve ove stvarice, inače pukovina kada od ribanja.
Ovde se svašta dešava. Ako sam gleda vrat. U toku. A misliš ovako? Otvijem da format sa ove strane. Neće, ne tako. Samo da sad budem kako zove. A? Ovaj plakar ovdje nam je omiljeni deo i sad ga mi nameštamo po našem ukusu. Znači stavile smo ovdje ormar. Ovdje ima isto za ostavu, svašta i sad ćemo ovu komodu da premestimo. Ne znamo da li da je stavimo ovdje ili na koju stranu jer hoćemo da stavimo ono, zato ono nešto što možemo da kačimo. Tu sve da se izuva, a tu možemo jedan mali tabure da kupimo, da sednemo, da se obuvamo. Da, može. To mama zove. Znači, mama je prihvatila moju ideju. Da. A ovdje možemo ostavimo neke naše torbice koje kao često nosimo. Da. A tabure mama pominje zbog mene jer ja uvijek sednem na pod da se obuvam, jer nemam da stojim da se obuvam. Da, ima najbre u Lidlu običajno, onaj kockasti. Da. Sad ćemo to da... E, a ovdje ćemo da stavimo neke stvari koje nam ne trebaju baš svakodnevno. Da. A, ovdje da stavimo i da spakujemo obuću. Kad se radi i lomi se svašta, znači mami i ja. Razbila je se flašica puna karamele, to jest neko kao sirup od karamele. A vidite kako naš pomoćnik uživa. Leži ovdje već zanjeli se 2 sata na ovom toru mi spavamo. Ne brinite, ima još haosa. Radovi su u toku, ali tu je i ručak. Tako je, i Maraja je kod nas. Zdravo, zdravo. I došla da nam pomogne da spakujemo sve, ali mama je spremila ručak, pa ćemo da ručamo. Bravo. To je to. I ja. Nađa, vidi šta je krivca. Nađa, jel te ne voli paprikaš? Mogu ja da dobijem jedan tandirić? Odmah. Wow. Izvolite, kafica, hladno za Anđelu. Ja pijem, ljudi... Topla za Maraju. Grazie mille. Kaficu iz Lidla. Badi dole. Jedna za mene. Vitevno četvr. Za mamu nisam. Anđelina kafa koja je samo stavljena u šolju. Izvolite, ljudi, imaš štigulje. Mimi. Cute, da mi da je to? Miami, peach. Juuu, to vidim. Ništa je slatko. Prava je baš smiješno. Makane to. Ajoj, prate, umori se, znači. Dan ne znam koji, pakovanje u toku. Znači, toliko se trudimo da spakujemo na što praktičniji način, da što više toga stane, jer konačno uspele do neka, neki deo. Ne znate koji je haos ovdje bilo, ovdje nije moglo da se prođe, a da kažemo da smo do neka sredili. Za sad smo samo poređale stvari, ovo treba malo bolje da se prepakuje. Da, nekako da odredimo mesto za određene stvari, pa da, se da se lakše funkcioniš. Da, da se pakuje. Jeste. E sad, šta dalje? Ništa.
Ova torba. I to? Tako u krug. A posle slikanje. Da. Sada ćemo vidjeti koliko je Mari dugačka. Tamo se to tela, kažem, ja se kladim da je dovoljno dugačka. Eto ti, nisi mogla da izlaziš. Bravo. Mogli i vas da zakrili mi tamo i ovamo. Zdravo svima, ja sam Anđela i dobrodošli u naš novi video. Šapućem zato što mama i Nađa još uvijek spavaju. Ja sam rešila da ustajem malo ranije jer sam shvatila da sam ranije to radila i da mi jako prija, da mnogo više obaveza završim u toku dana. Evo već nekom zvani sad. Kuvam se čaj i evo i voda je već provrela tako brzo. Inače, iskoristit ću pola vode za čaj, pola vode za palentu. Ovo je ovdje već spakovane stvari i ovo mi je palenta iza. Dok mi Sandra ne napiše jelovnik, ja ću jesti sama po nekim njenim receptima. Malo palenti grčkog jogurta. Evo ovdje grčki jogurt. Jedno vrijeme sam bila krenula da pijem neke vitamine za kosu. I prestala sam, nisam pila redovno jer meni bukvalno nikad sam bolesna, ali da mi date da pijem, ja neću da se setim da ga pijem na vrijeme. Baš sam neodgovorna po tom pitanju. Za sve ostalo se uvek setim, uvek znam, ali kad trebam da pijem lek na vrijeme svaki dan ili tako nešto, se uopšte toga ne setim. Ja čak sam ona osoba koju pojeli glava, nekad će da prođe pa ću popijem kasnije lek. Nisam upozvanu, ja ovo nešto me boli, daj odmah lek. Tako da... To moram da popravim i krenula sam opet da pijem ove vitamine. Nećemo pričati koja jer ne znam ni da li ima to kod nas. Mama moja je ovo pila jedno vrijeme i njoj je dobro. Tako da sam ja sad na sve, ali moram svakog jutra da pijem dve. To morate me podsjetiti. Mama ovdje skida ove sijalice da vidimo koje su nam potrebne, da ih zamijenimo jer su sve crkve, bukvalno. Pogledamo kasnije da imamo prodavnice i još neke sitnice su nam potrebne za kuhinju, inače ona je skoro gotova, je li tako? Šta? Kuhinja. Da. Došlo je red da i Nađa neke svoje stvari spakuje kako želi. Tako da dok se uklopimo sve, njena škola, sve ostale obaveze, ali bit će spakovan uskoro sve. Ovdje smo odlučili da ćemo staviti neku šminku. U stvari, ako budete željeli da vam uradimo room tour naše sobe, da vam sve lepo pokažemo kako smo radili, vi pišite u komentarima. Ma šta je bilo ti mali, mali? Ovih dana smo malo u gužbi jer se trudimo da što više toga sredimo, spakujemo, prenesemo, donesemo, ali polako sve završavamo i hoću da vam kažem da kada bude krenuo vlogmas će biti jako zanimljivi video. Pisali ste da želite vlogmas i mi smo odlučili da ga ove godine snimamo svaki dan ceo decembar, tako da to ćete sigurno gledati i nadam se da će vam se svidjeti. Idemo da vozimo Nađu u školu. I posle toga mama i ja idemo u Nicu da konačno vratimo ključeve od starog stana jer je došlo vrijeme da se rastajemo, tako da još neke sitnice da pokupimo koje su nam ostale tamo u stanu i da vratimo ključ gazdi i to je to. Sad smo jele pečenje, znači jagnjetinu, imam utisak da se osjećam na jagnjetinu. Ajde, sister, požurimo. Zaklina je u torbama. Da, ali još malo. Znači, još sad da pokupimo te neke stvari. Kraj! Nađa, vidi trik. Koliko daleko se otključava. Čekaj, to vodim. Ali imaš nešto za tu dole? Mislim da ima još jedna torba. A nema. To je to. Nema. Ko vozi? Ko vozi? Ti. Ja? Ajde. Ja sam mi da ti ti pa nisi mi ni rekla. Ajde, ja vozim. Hitno. Pa ne valja mi ova jakna za ovo. Što ekstra ti je? Ma, hitno, žurimo. I ljudi, u stanu smo. Stigle smo malo pre. Tu su i mama i Marija. I dok su one počele da završavaju zadnje... čišćenje stane, ja sam išla do prodavnice da kupim svašta nešto što nam treba i kupila sam nam ove kafice, mnogo su dobre.
mi ih obožavamo. Tako da idemo sad to da pijemo pauza i da završimo sve i posle predajemo ključeve. Slikam stvari za Vinted, tako da, ljudi moji. Mokazove noge i cijela tuš kabina je i ovdje oribana. Kad će više kraj ribanju? Još samo malo, još samo ovo, još samo ono. Tinka kao da sprema stan za prodaju. Crkle smo, znači Marija... Marija je prehlađena sad ona. Da, sad sam ja stigla na red. Tako je suđeno. Tako je, kako je. Idem sad jednu žalbu da skonda se inhaliram i neki čaj da popim. Dobro je ti, kakve mišiće si dobila. Da vidimo mišiće. Ako osmrši... Mišiće, da. Kako beš, pa se. Ako osmrzite da idete u teretanu, vi krenite sa detaljnim čišćenjem kuće i verite mi, radi. Da. Pogledajte kako sam smršala, pogledajte vi ovo. Bravo. Skroz sam smršala, vidite. Malo ja sam osmrzala. Dobro je, Tinka! Pa ne mogu kad vidim svaku sitnicu, moram da obrišem. Ništa, to je sad što nosimo, to su nam stvari za prodaju, sve smo istrikale, sve je spremno i to je to. Joj, kako mi je nekako tužno. Ostavljam ovaj tepih. Moje omiljene lampice! Najlepše luster na svijetu. Noća se rastajemo svi, u srcima ostaju zidovi. Stigli smo kući i mami i ja spremamo večeru. Ješćemo bilo mjese kipice i ovdje njuštim krastavac. Maki je otišla kući, a Nale spava kod Marka pa će on sutra da je vozi u školu.